Ko? A ovo je hol njegove zgrade. Čisti truli kapitalizam. Idemo dalje. Približavamo se stričevom stanu. Ovo je deo koji smo malo kad videli kroz prozor. Ajmo uživo da pogledamo šta je to. Ovo je jedna od naših spavaćih soba, ovo je prostor. Evo tu smo mi. Ovo je neko australijsko sreće. Idemo dalje. Ovo je moje sreće, zove se Biljana. A ono je moja sreća koja se zove Mladen. Bravo, ljubavi. Ovo je kroz prašumu i... Kako se ono zove film? Džungla. Kroz džunglu i prašumu. Evo, ove palme dotiču bukvalno do naših prozora. A ovo je, poštovani gledalci, najstroži deo Sidneja. I najekskluzivniji, razume se, koji se zove Piermont. E, ovaj vodopad ovde, to je baš naš vodopad. Vodopad ispod našeg prozora. Ne znam da ga odavde dobro vidim. Vidit ćemo ga sa druge strane. I tu je jedno jezerce. Jezerce. Koje se zove Lapotinački, kako? Biljana, kako da ga, Lapotinačka liska. Liska je, znate ono, u Karabićanu, a ovde je, pošto je čisto iz Lapotinca, onda je to Lapotinačka. A što je to? Tu ima sada cveća, drveća. E, sad idemo dalje. Gde ćemo sad, Mladene? Sada se penjemo u gore. Litomir, ovo je samo prvi nivo, je li tako? Da, idemo gore, ali ne liftom. Možemo i liftom, a možemo i pešicu. Mi ćemo pešicu. Moram ovde, pošto skačem sa velike visine. Evo, to su moje papuče i isključit ćemo kameru. Poštovani gledalci, tako izgleda dvorište u zgradu u kojoj stanujemo. Samo malo, da narod vidi šta je to. Tu je cveće, drveće. Ne znam šta su ovo, banane će, čekamo dok odrastu. Znaš što jeste? Neko voće. Urmeć. A? Biljana kaže da snimim ovaj cvijet gore. Vrlo je neobičan. Ima ih nekoliko takvih tu. Ono je jedna lovkica. Jedna domaća. Ovde je mostić. Predivan mostić preko reke. Sve je to, poštovani gledalci. Posle ćemo to da vidimo. Prvo da nam ne pobegne ona plovka, koju za ne daj Bože čuvamo za ručak. Ovo se gledalci mora
ako nam Čiča ne bude dao dovoljno manija za meni, onda ćemo je smazati za ruta. Dobro. Toga ima još ovde. E, a eno, sad ćete vidjeti, naš kompjuter se vidi. Upravo, ja spavam u toj sobi. Ja mislim da ga malo vidite. Kontra je svetlo, ali mislim da se vidi računar. A, evo je. Evo je druga. Druga prozor. Vidi se računar, to je naš prozor. I taj je prozor naš. Eta. Evo, stigla je druga plovka. Ne mogu da je nađe, evo. A gdje već je prva? A prva je desna. Dobro, desna nije preko puta. Ovdje su stepenice. Kojima si ozimo dole. Čekajte malo, molim vas. Možemo? Svečanim papučkama. Pazi, tata. Malo je pazilo da se strmeknemo. Ovdje se, poštovani gledalci, vrlo teško ulazi. I nepozvani... Nemoj, mladine. Nepozvanima ulaz nije dozvoljen. Srećom, mi smo pozvani. Evo neko opet izvjerci tu. Mostovi. Mostovi, mostovi, mostovi. Kako peva deda Mića? Drugovima tima našim svima tima drugovima. I svi su, svi su. Koj mene nisu. Znači, tako izgleda njegov apartman, ćete vidjeti kasnije. A ovo, ovo što sada vidite, to je bašta koju mi svakodnevno koristimo. Ali imamo opet primjedbe, srpska posla nema, nije poribljeno. Da je poribljeno, mi bismo već nešto upecali, pretpostavljam. Biljana kaže, nije sigurno, ali trudili bismo se. Ljudi se ovdje čude, zato što smo u papučama. I beže od nas, misle da smo neki divljaci ovdje, ovaj otrčan mostom. A sada mi idemo da se kupamo. Ovo što vidite, to mladen skida prljavštinu između prstiju. Sad će da pene noge. Sad će pene noge. Bar se svi nadamo i radujemo. Či? Sada idemo da plivamo. Šteta, jel danas se okupao, pošto sutra je subota, ali sutra nismo tu. Da. Pa je poranio jedan dan, morat će opet u bazenu za sebe. Pa posle opet da se izlašira. Tako si lozimo. Tako si lozimo, ne znaš stepenište. To je stepenište samo iz parka, inače do stana imamo lift. I tako dalje, sve do dole. Evo nas opet. I sad? Nemoj bolje da ste miš kupati. Čekaj malo. Molim vas. Ovo mišići. Poslije teretane ide kupanje. Lako. Evo i ja, što je malo da ga stavim. Kako je, lepo? Ovo
Prvo ide u hladnu jebenu mati. Dođe vam.